Danas je održan štab za vanredne situacije grada Pirota u proširenom sastavu kome su prisustvovali predstavnici Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Ministarstva zaštite životne sredine, Infrastrukture železnice Srbije Azotare Pančevo, firme Tekon koja radi procenu rizika za Azotaru, Eliksira Pančevo, Sektora za vanredne situacije Beograda, Agencije za bezbednost saobraćaja, direktorka Batuta i predstavnici drugih organizacija koje učestvuju u sektorskim operativnim aktivnostima štaba. Zaključak prema rečima gradonačelnika Pirota i komandanta gradskog štaba za vanredne situacije Vladana Vasića je da novo formirani mini operativni štab kojim rukovodi načelnik policijske uprave Pirot ima zadatak sprovođenja načina uklanjanja preostalih cisterni na pruzi kod Sopotskog Hana. U mini operativnom štabu su i predstavnici Infrastrukture železnice Srbije, Azotare Pančevo, firme Tekon, Eliksira i Kargo Srbije. Koji treba bukvalno ovde posle sastanka da odu na licu mesta i u narednih nekoliko sati izvrše analizu svake od preostalih cisterna ponaosob i da nam do kraja radnog dana naprave dinamiku i redosled koraka za uklanjanje svake cisterne ponaosob. Dakle, elaborat maltene za svaku od preostalih cisterna ponaosob sa eventualnim rizicima i sa redosledom koraka. I naravno sa instrukcijama ko od nadležnih institucija treba šta da radi. I vezano za popravku infrastrukture i samih šina i za učvršćivanje da prilikom pretakanja, ukoliko se odluče za pretakanje, za učvršćivanje svake od ovih cisterna ponaosob da budu bezbedne i naravno preporuka kako mi da se ponašamo u narednom periodu. Prema Vasićevim rečima, mini operativni štab će doneti odluku na osnovu stanja kako pristupiti uklanjanju, odnosno kojim redosledom. Ja sam lično mislio da je to već urađeno na sastancima i na ovim sastancima sektorskih štabova za vanredne situacije u Beogradu. Očigledno nije definisano do kraja i postoje nacrti kako to uraditi, ali sada su se pojavile neka druga mišljenja. Da li da se koristi vučni voz i dizalica vučnog voza ili čak drumska autodizalica koju treba također posebno obezbediti, tako da smo odlučili da formiramo ovaj mini štab koji evo sada zaseda, koji će posle toga ići na lice mesta. Detaljnije informacije i odluke mini operativnog štaba biće saopštene tokom današnjeg dana.